Dobar dan svima i dobrodošli u novi video snimak. Za danas ponovo recenzija nekog dela. Moram još da malo popunim prostora dok ne izađe prva epizoda serijala Okrutna sudbina umetnika, ali izlazi u što skorijem vremenu, stvarno ću se potruditi da izađe brzo, a do tada nadam se da ćete uživati u Ivanu Bunjinu. Jer se danas govorimo o njegovoj pripovesti Gospodin iz San Franciska. Ivan Bunjin je ruski pisac i to prvi ruski pisac koji je odlikovan Nobelovom nagradom za književnost. Znamo da je ona počela da se dodeljuje negde tek oko recimo 1900. godine, tako da niko pre njega nije ni mogao da zaradi ovu nagradu, tako da 33. godine Ivan Bunjin zarađuje ovu najveću moguću književnu nagradu, ali i pored toga iz nekog razloga je nekako ostao u senci, niko ne priča o njemu, malo koji zna za njega. Ja sam se isto sad prvi put susreo sa njegovim stvaralaštvom. Malo je reći da me je potpuno oduvao, pre svega svojim stilom i načinom pisanja koje bih rekao može da uđe u koštac sa čak Tolstojem i Dostojevskim. Prosto ne mogu da verujem da je toliko zapao u senku ovih ruških klasičara. Međutim, kako je to opisao jedan književni kritičar u to vreme, posle smrti Tolstoja i Čehova par decenija nije bilo kvalitetnog ruskog pisca. Ivan Bunjin je prvi koji se pojavio da nastavi, da kažemo, tu tradiciju ruske klasike. To je uspeo svojim visokim književnim umećem i, kao što sam malo pre pomenuo, tako prefinjenim i bogatim stilom pisanja. Gospodin iz San Franciska je upravo njegovo najpoznatije i najcenjenije delo. Ovo je jedna kratka priča od 25 strana, međutim i većina njegovog stvaralaštva upravo predstavljaju kratke priče i zato njega Bunjina drugačije i nazivaju majstorom kratke priče. Ja ovo posedujem u ovom izdanju Reči misao iz 64. godine. Jedno prastaro izdanje koje nije baš u najboljem stanju, a mene ni ne zanima nešto preterano jer su sva druga izdanja rasprodata, a i uzeo sam pre svega zbog prevoda i nisam se pokajao ni malo jer je prevod apsolutno izvanredan u ovom izdanju. Inače, ovo što vidite ima 150 strana zato što je ovo zbirka Bunjinovih priča, jedna od njih je Gospodin iz San Franciska, ali možete naći i Poslednji sastanak, Kraj druma, vidim, Poslednji dan i tako dalje. Ima još dosta nekih pričica i to različite dužine, neke idu čak i do samo 5 strana. Radnja ovog dela je krajnje jednostavna. Naš glavni lik je jedan imućni američki džentlmen koji smatra da posle decenija napornog rada zaslužuje jedan odmor, dugi odmor, godišnji odmor. Zamislite, njegov posao se sastoji u tome da zapošljava Kineze koji će da rade na njegovim plantažama. I tako izrazio je želju da sa svojom ženom i ćerkom otputuje u Evropu i obiđe tamo razne neke lepe destinacije. Tako da ovo kratko delo od 25 strana u suštini možemo podeliti na dva dela. Prvi deo se dešava na brodu dok oni putuju do Italije, a drugi deo se dešava u Italiji, jedan deo u gradu Napulju, a drugi deo na ostrvu Capri. Pisajući ovo delo, Bunjin je bio pod velikim uticajem Tomasa Manna. Zapravo, prvobitno je zamišljeno da se ova knjiga zove Smrt na Capriju, pod uzorom na Smrt u Veneciji. Međutim, na kraju je to promenjeno, ali i dalje moram reći da na par momenata u delu se vidi se uticaj Smrt u Veneciji. Kad budete čitali, i ako ste čitali delo, verujem da ćete
primetiti te očigledne momente. Ivan Bunin je prosto božanstven, on je u ovih 20 strana na jedan vrlo koncizan i jasan način prikazao sve ono što neki drugi pisci urade na 200-300 strana. Sama ideja možda i nije toliko originalna u ovo vreme, mislim, kao što očekujete kritika bogataša i te na, uopšte najviše društvene klase, ali rekao bih da je on to na jedan vrlo poseban način uradio, dosta drugačije nego na ono na što smo obično navikli, a i ako ništa drugo preporučujem vam definitivno zbog ovog predivnog stila i načina pisanja, stvarno je to nešto posebno kod Bunjina, skoro se stvarno nisam susreo sa ovakvim stilom, prosto obogatio sam rečnik za puno, puno reči. Rečenice su mu jako dugačke, nekad se čak čine da su više teze nego potpune rečenice, ali uvek bogate veličanstvenim epitetima. To je ono što je na mene verovatno ostavilo najveći utisak. Vrlo je teško to opisati, ali čovjek jednostavno ima osjećaj. Zna koju reč treba iskoristiti u određenom trenutku i te rečenice prosto izgledaju neverovatno kako to izgleda. Odlika jednog stvarno izvrsnog pisca i nisam do sad video ništa slično kao kod Bunjina, prosto opisi i epiteti koje koristi ubadaju pravo u centar i samo na osnovu tih par epiteta koje on iskoristi mi možemo stvoriti čitavu sliku i o jednom čoveku. Tim scenama na brodu, toku putovanja do Italije, prikazao je odličan kontrast bogatih i siromašnih. U isto vrijeme prikazuje onaj jadni, bedni, bedno dno broda, gdje rade oni ljudi u dronjcima, umorni, znojavi, treba da ubacuju ugalj u one kotlove da bi se brod pomerao, jer je u pitanju jedan parobrod. A sa druge strane gore, ovi igraju na balovima, valcer, tango, kako kaže parafraziran, piju čajić sa kolačima. Onda imaju stroga pravila, kad tačno ustaju, kad se ide na večeru, na ručak, pa onda uživanje u tom jelu, pa onda ogledanje na ogledalima, da sve bude onako do tančina, cakum pakum. Odličan prikaz opet sebičnosti, oholosti i pohlepe najviše klase koje jednostavno ne zanima kako žive ovi siromašni ljudi. Oni očekuju da se oni njima klanjaju. Oni su ljudi, to su ljudi koji su navikli na prvu klasu. Ako se ne pusti crveni tepih između njihovih crnih lakovanih cipela, to je onda ne slediti ništa dobro. Takođe, svidelo mi se kako ih Bunjin nije pokazao kao naročito pametne ljude. Njih ne zanima niti bilo kakvo znanje i obrazovanje, oni jednostavno imaju para, ništa ih ne zanima. Oni žive kao Don Juan, ono, potpuno zarad zemaljskih zadovoljstava, žele da im sve da bude po njihovom i ništa van toga. Takođe, vrlo, vrlo pametno se koristi ironijom na momente, ima i toga, ironija i satira. To mi se posebno svidalo, nabacit će vam i osmeh na lice, siguran sam u takvim trenucima, prosto parafraziram ga opet. U jednom trenutku je rekao dok su gospodini San Francisco sa svojom ženom i čerkom bili u nekoj katoličkoj crkvi, iskomentarisao je kako mu se crkva ne sviđa, uvek puste, prazne, kao moš misliti ništavilo, neki tip tamo stoji na krstu, nemam pojma ni ko je. Vrlo, vrlo, kažem, kao što sam malo pre pomenuo, epiteti su mu prosto fenomenalni koje koristi. I na kraju, posle svega toga, sledi jedna krajnje neočekivana završnica, koja ima vrlo duboku i jasnu poruku. I na kraju opet ironija, taj
veoma bogati gospodini San Francisco, kojima su uvek svi služili, svi su mu se klanjali, bio je u prvoj klasi do kraja. Na kraju se vraća u Ameriku mrtav u svom kovčegu, niko ne zna gde je, sahranjen potpuno nehumano, onako najjadnije moguće se postupa prema njemu. Oni prosto direktori u hotelima, kada su videli da više nemaju koristi od njega i od njegovog novca, odjednom je nestala sva ljubaznost i onaj veštački osmeh sa njihovih lica i odjednom su se ponašali prema njemu krajnje nevaspitano i bezobrazno. Tako da, još jedan pokazatelj da svi gledaju samo lični interes i svoju korist, nažalost. Aj, prosto kad si zaslepljen novcem i slavom, pomisliš da je, jednostavno pomisliš da imaš sve, a zapravo zaboraviš da je to potpuno beznačajno, da si se potpuno odrekao pravih vrednosti i da čak i najveći svetski bogataši ne mogu pobeći od smrti. Tako da, to je ono u principu što je najvažnije. Ne bih dalje dužio što se tiče ovog prekratkog dela koje sam ja dosta odužio. Možda sam malo rekao previše o radnji za one koji nisu čitali delo, ali prosto želao sam da ga malo izanaliziram s obzirom da u kojoj meri sam oduševljen ovim delom. Eto, želim da malo spustimo sa tog pijedestala Tolstoja, Puškina, Čehova i da pokažemo ljudima da i Bunjin i drugi ljudski pisci, ne znam, Gončarov i drugi imaju svojih vrednosti, imaju svoj kvalitet, tako da ovom recenzijom sam hteo to da pokažem. I ako je neko od vas čitao ovo, recite mi vaše utiske u komentarima. Ja se radujem daljem čitanju kratkih priča od Bunjina, tako da ostanite zdravo pre svega i želim vam prijatan dan.